što je jako bitno na početku napomenuti da s obzirom da mi svi postavljamo neke prioritete, jel tako, odnosno želimo da postavimo prioritete da bi bili efektivni, moramo u samom startu znati šta nam je cilj. Znači, postavljanje ciljeva je usko vezano za postavljanje prioriteta. Jer bilo da smo studenti, bilo da smo u poslovnom nekom svetu, bilo da dođemo kod kuće i da razmišljamo o svom životu privatnom, moramo da znamo šta je to naš cilj. Jer ako mi jednostavno ne znamo šta su naši ciljevi u životu, mi nećemo znati kako da postavimo te prioritete. Ili ćemo doći u stanje da puno stvarima da uradimo u toku dana, a da na kraju ne uradimo ništa. Ili ćemo doći u stanju da kažemo na kraju dana šta sam ja uopšte hteo da uradim danas, a šta ću sutra, mislim prosto da se ne izgubimo i da ne dođemo u stanje haosa pored 1.000.001 obaveze koju danas imamo. Tako da ja sam, na primjer, krajem odnosno kad sam diplomirala, pravila sam žurku. I moje kolege sa FON-a su meni dali, poklonili jednu jako dobru knjigu. Ona se zove 100 apsolutno neoborivih pravila uspeha. To je Brian Tracy. Da, to je bilo znači jako davno i ne sećam se sadržaja cele knjige, ali se sećam dela gde je bilo navedeno kako je potrebno da napišem svoje ciljeve. I zašto? Tamo je pisalo u stvari ovako, znači, zapiši svoje ciljeve, zapiši nekih 5, 10, ja se sad više i ne sećam, ciljeva i stavi vremenski period kada želiš da ih ostvariš. A onda uzmi, kaže, taj papir i sakri ga negde. I pogledaj kad prođe taj period vremena koliko si ciljeva ostvario. I ja nisam bila lenja, ja sam uzela, ja sam tad završila, znači diplomirala sam kada sam dobila tu knjigu, ja sam uzela, odvojila neko vreme i zapisala te ciljeve. Tačno se sećam koje sam ciljeve zapisala. Možda ne sve, ali 90% se sećam. Ja sam ih zapisala i sakrila sam taj papir. Pošto je to bio neki iznajmljeni stan u kojem sam živjela, nemam pojma iskreno. Znači nemam pojma da je papir, nisam posle mogla da ga nađem, ali ja sam skoro sve ciljeve ostvarila. Šta se tu desilo? Tu se desio taj moment da je moja neka želja u trenutku završetka studija bila želja, dok je nisam definisala kroz cilj. Kad sam je definisala kroz cilj, ja sam krenula nesvesno da radim na tom cilju. I to je jako bitno. Tako da, zato bih danas sa vama podelila, pored tog nekog mog iskustva, podelila bih i neke alate kako vi da napravite te vaše ciljeve, a kako nakon toga da postavite prioritete na dnevnom, nedeljnom nivou da biste ostvarili te ciljeve. I da bismo na kraju priče, ono što je svima bitno, bili srećni, ispunjeni, kako god. Tako da, ako se slažeš, Jelena, ja bih podelila jednu kratku prezentaciju. To nije, vrlo je prijemčivo. Može? Može. Pa ću kroz prezentaciju malo da vam pričam o tome kako da budemo... Samo da im dalim... Kaži mi, molim te, kada je... Da li je vidite? Vidimo je, odlično. Odlično. Zašto sam stavila detaljno sa 4 lista? Zelena boja, inače moja miljena boja, što vidite. A detaljno sa 4 lista je zaista sve što radimo danas u životu i na poslu i sa prijateljima, sa porodicom, sa poslovnim partnerima sutra. Bitno je da bude nešto što nas čini srećnim. Sreća je relativan pojam svakog, različito ta sreća nešto znači, ali generalno da budemo ispunjeni. I shodno tome i ciljevi ne trebaju da budu isti. Ne treba nikada da se rukovodimo opšte prihvaćenim ciljevima, ne treba postavljati prioritete tako što je neko drugi postavio prioritet tako kako je postavio, nego to je nešto što dolazi od nas. Znači, ciljeve moramo da poistovetimo sa našim vrednostima, sa onim što je za nas vredno, šta nama znači, šta mi želimo, nešto što je naša vizija, što je naša misija gde želimo da budemo u budućnosti. Kad budemo prvo to sagledali onako kako treba, jer za nekog je cilj da bude bogat, za nekog je cilj da bude načitan, za drugog je cilj da putuje, nekog cilj da putuje i to ga čini srećnim. Za nekog je cilj da sadi cveće. Mislim, hoću da kažem, nemojte da gledate ili nekom nije cilj da ima neku funkciju u nekoj kompaniji,
Nekom je cilj da radi neki drugi posao koji će ga ispuniti. Mislim, hoću da kažem, nemojte se rukovoditi opšte prihvaćenim ciljevima, jer to ne dovodi do onog pravog ispunjenja. Tako da sada kada pričamo o ciljevima koje vi u svojoj glavi morate definišete kao one koji će biti vaši, istinski vaši. Sad ću ja preći na drugi slajd, ako mi dozvoli ovo. Evo ga. Tako da, zašto ovde sada krećemo sa ciljem, to sam već objasnila, ali ono što nam je bitno kod toga jeste koja su nam ključna merila, odnosno kako mi gledamo da smo uspeli, da smo ostvareni. Imamo tu neke 4 oblasti. Prva oblast je zdravlje, energija, kondicija. Koliko god smešno zvučalo, meni je pre 15 godina to smešno zvučalo, kad neko kaže moraš da budeš zdrav, zaista to je jako bitno. Ništa nam drugo nije bitno kad nismo zdravi, tako da ova oblast mora da bude zadovoljena. Porodica, da li primarna iz koje potičemo, u kojoj smo otac, majka, brat, sestra, ili onu koju ćemo stvoriti kasnije u životu, to je nešto isto gde moramo da imamo taj neki stepen zadovoljstva. Tu nam dolazi odmah i posao i karijera, odnosno ta finansijska nezavisnost. Znači i posao je stavka, odnosno oblast gde moramo da dođemo do nekog zadovoljstva, odnosno do nekog ispunjenja. Odnosi sa drugim ljudima. Mi smo socijalna bića, ne možemo izbeći odnose sa drugim ljudima. Znači oni nam pomažu, ljudi su neko ko je i nama pokretač i kome smo mi pokretač, ko nam daje energiju, ko nam pomaže, daje podršku i tako dalje, nekad i kritiku koja može biti veoma konstruktivna, znači gajite odnose sa ljudima. Kada smo ostvareni ove 4 oblasti, negde ćemo biti više ostvareni, negde manje ostvareni, ali treba da se trudimo da imamo balans u ove 4 oblasti, da bismo mogli dobro da funkcionišemo u životu. Mi dolazimo do ovog da postajemo samo ostvareni. Šta to znači? Da možemo da dostignemo svoj puni potencijal, da znamo šta želimo u životu i da znamo šta nam je cilj. Zašto sam stavila ovde korake za postizanje cilja? Kada kažemo cilj, dosta ljudi misli da je to ono kad kažemo ja hoću da budem uspešan u poslu. To nije cilj, to je želja. To je jedna misao. Da biste bili uspešni u poslu, vi morate da jasno definišete taj cilj. Šta to znači? Ja želim da radim, naprimjer završavate sada studije i kažete sebi, ja želim da radim u toj i toj kompaniji, u toj i toj oblasti, na toj i toj poziciji. Vi ste jasno definisali cilj šta želite kada završite fakultet. Kada to uradite, vi ćete pokrenuti mentalne zakone koji će vam pomoći u ostvarenju tog cilja. Znači, ovo je prvi korak. Šta su to mentalni zakoni? Sad ovako da uprostim. Svi ste čuli za zakon gravitacije. Uzmemo sad ovako olovku, ja je pustim, ona padne na sto, mi ne vidimo šta se tu desilo, ne vidimo taj zakon gravitacije, ali on postoji. Isto je tako i kod mentalnih zakona. Daću jedan banalan primer. Završite fakultet i kažete hoću da se počastim, hoću sebi nešto da kupim. To je vaša želja, ali niste ništa konkretno rekli. Ali ako kažete ja hoću da kupim bicikl, pa onda kažete hoću da kupim mountain bike. Vi kada izađete na ulicu, vi ćete nesvesno krenuti da obraćate pažnju na svaki bicikl koji se nalazi u vašoj neposrednoj okolini. Pa kad krenete surfujete internetom, nećete tražiti besciljno kako sebe da nagradite za završetak studija, nego ćete konkretno da tražite taj bicikl. I to su mentalni zakoni koji pomažu ljudima, oni rade. Bez obzira koliko zvuči to sad ovako malo apstraktno, oni rade u situaciji kada vi definišete, jasno postavite cilj koji želite da dostignete u nekom periodu. Zašto u nekom periodu? Kada nešto zacrtate sebi, bilo na poslovnom, bilo na privatnom polju, zato što ciljevi se ne postavljaju isključivo na poslovnom planu, nego i u privatnom. Znači, to ide jedno sa drugim. Kao što i sutra kad krenete da radite, vi nećete reći ja ću striktno da razgraničim poslovni i privatni život. Hoćete i treba da razgraničite, ali će se to preplitati. Zašto? Zato što mi kao individue imamo različite uloge. Znači, ja sam, ne znam, ćerka, sestra, majka, poziciju neku imam, direktor sam u kompaniji HR-a, onda sam prijatelj, kuma i tako dalje. To su sve naše uloge i one se u toku dana prepliću. Znači, prepliću se svakog dana, se te naše uloge prepliću. Znači, kada postavljamo ciljeve, postavljamo prioritete, mi ćemo morati da uvek uključimo te sve naše uloge, šta smo mi svakog dana.
Tako da kada postavljate i ciljeve i prioritete, vi morate to da radite i na jednom i na drugom polju. Tako da kada kažemo jasno definisati cilj, pričamo i o jednom i o drugom polju. Rok. Mora rok da se definiše. Ako ne znate rok, vi nećete moći sebe da naterate da ostvarite taj cilj. Ako kažete želim da radim u toj i toj kompaniji, na toj i toj poziciji, da se bavim takvim i takvim poslom, ali hoću to da se desi u naredne 3 godine. Tačka. Vi znate do kada imate zacrtan sebi zadatak da ostvarite cilj. Još jedna stvar. Vi sada najviše imate vremena za sebe. Znači najviše. I fakultet koji završavate je nešto što radite isključivo za sebe. Sve ostalo što ćete raditi dok ne krenete brinete o nekom drugom, jedino ako neko ima sad možda neku porodici u okolini o kome mora da brine, ali kažem, ukoliko nije takva situacija, vi sada imate najviše vremena za sebe. I kada kažete sebi ne mogu ništa da stignem, nemam vremena, to su izgovori. Uvek je lakše, vidjela sam Jelu, i kasnije to mogu da budu izgovori, a kamoli sad. Ja jesam stroga prema sebi, ali govorim zaista ono što je realnost. Znači, kada vidite da u vašim koracima za postizanje cilja vi se izgubite pa kažete ne mogu zbog ovoga, preispitajte da li su to vaši izgovori i beg, a uvek je bolje to shvatiti kao izazov koji ćete savladati. Jer onda vam to prelazi u rutinu i mnogo stvari ćete završiti i biti onako jako dobro ćete se osjećati. Tako da rok se zacrtava. Prepreke i ograničenja, kada postavite cilj, napišite koje su to prepreke i ograničenja. Kao što sam rekla, kao što pišete prepreke, prvenstveno pišete cilj, rekla sam već na početku, znači jako je bitno zapisati cilj. U glavi ništa ne znači. U telefonu ne. Vidite, ja baš sam ponela ovdje da vam pokažem. Ja sa sobom nosim ovako jednu malu svesku stalno. Osim toga što tu napišem po neki cilj, tu radim i planiranje, odnosno postavljanje prioriteta. Pa ću vam reći kako to posle da radim. Zašto je to bitno? Ako nas zapišete na telefonu, znam, to je generacija IT uređaja i tako dalje, telefon nije samo za to. Telefon je za surfovanje, za druženje i tako dalje. Vi možete otići na telefon zapisati. I onda kada odete da pogledate taj cilj, pogledate taj prioritet, otvorite Instagram i zadržite se Instagramom, ne uradite ono što treba. Znači, fokusirajte se da imate jednu odvojenu stvar koja će vam značiti u životu. To je znači neka sveska koju nosite sa sobom, držite kod kuće kako vam je lakše, zapisujete svoje ciljeve, svoje prioritete i radite na tome. Jer niko vam neće, kaži, tu sam. Telefon može i da se izgubi i da se ukrade, je li tako? Bravo. Da upadne u vodu. Bravo. Bravo. Tako je. Tako da, iskren savjet, znači svešica, svako bilo kakva, nebitno je samo da služi za ciljeve i prioritete. Zašto se zapisuju prepreke i ograničenja? Zato što uvek ih ima. Uvek ćete imati prepreke i ograničenja koje će vam stajati na putu da ostvarite neki cilj. Ako ih ne zapišete, nećete znati šta treba da savladate. Zapišite ih, nađite način kako da ih savladate. Uvek postoji način. Ono što je na početku, ajde da kažem još, dok pričamo o ciljevima, jako bitno, zapišite realan cilj. Mogu ja da zapišem da hoću da idem da putujem na mesec. Mogu da dam sve od sebe, to se neće desiti. Ok, sagledajte svoje mogućnosti, svoj potencijal, svoje ograničenje i shodno tome napišite cilj. Neka cilj uvek bude malo bolji od onog što biste vi mogli, da bi vas terao da budete bolji. Ali nemojte da postavljate neke cilje koji su nerealni. I onda da imate 1001 ograničenje i onda da kažem da se destimulišete zato što ne možete da ga ostvarite. Ok? Cilj može bude 1, mogu da budu 2, mogu da budu 3. Nemojte pisati beskonačno mnogo ciljeva u kratkom roku. Znači, optimalan broj ciljeva u optimalnom roku. Rok za ciljeve nek vam bude godinu, minimum, do 3. Preko 3, 5, da kažem, najdalji rok. Znači, od godinu do 3 dana su neki, da kažem, ti glavni životni ciljevi, pa kad to ostvarite, vi onda idite na druge ciljeve. Ukoliko vam se desi da vidite da ste se promenili, dešava se, ljudi se promeni, ja sam se promenila. Znači, posle 15 godina bavljenja marketingom, ja sam krenula da, ok, i uporedo 10 godina marketingom i HR-om, ja sam se preorijentisala na HR. To su velike odluke.
Tako isto i za ciljevi. Legitimno je da promenite cilj, ali nemojte ako vidite ovu neku prepreku, pa promenite cilj zbog prepreke, a taj cilj vam je i dalje važan za vas. I dalje je to nešto što je vama vredno. Savladajte prepreku, nemojte odustajati od cilja. Ali ako vidite da ste se skroz promenili, taj cilj vam više ne utiče na život, promenite cilj. To je isto okej. Nemojte često menjati ciljeve. Onda već znači da ih niste dobro postavili. Znanje i veštine. Moramo da se edukujemo stalno. Takvo je vreme, takvo je tržište, ne znači kad završite fakultet da ste neko ko nikada neće morati da se edukuje. Možda neće morati, ali neće moći da napreduje. Znači, edukujte se. Hoćete da radite u nekoj multinacionalnoj kompaniji sutra koja zahteva poznavanje nemačkog jezika, vi znate engleski. Znači, vama je to cilj. Vi onda znate da morate da uložite u sebe da naučite nemački jezik. Znači, znanje i veštine ćete morati da sigurno dopunjujete, edukujete se i tako dalje da biste ostvarili neki cilj. I na kraju priče bit ćete kompletnije, bolje osobe i da kažem kvalitetnije. To je uvek ulaganje koje se isplati. Ljudi, okružite se ljudima, okružite se grupacijama, organizacijama koje će vam pomoći u ostvarenju tog cilja. I naravno, napišite plan aktivnosti. Ako imamo cilj, ako ne napravimo plan aktivnosti, kako da ga ostvarimo kroz određeni rok, mi ništa nismo uradili. Kod plana aktivnosti upravo dolazimo sad do ove organizacije prioriteta. Tada organizujemo prioritete, odnosno aktivnosti koje su nam prioritetne, da uradimo svakog dana, svake nedelje, meseca, 6 meseci, godinu dana, da bismo došli do tog cilja. I krećemo u akciju. Kako ćete odrediti sad te prioritete? Ja znam, kao što i svi znamo, da smo bombardovani svim i svačim, da u toku dana imamo jako puno nebitnih stvari, nevažnih, hitnih, koje moramo da obavimo. I nekada nam se desi da zaista na kraju dana ne znamo gde smo. Znači da radimo 1001 stvar, a da ništa nismo uradili. Ovo je vremenska matrica, inače jako dobra alatka koja se koristi je upravo i da kažem, kompanija koja nam vrši edukacije naših lidera, metoda se inače zove, po Franklin Covey oni rade, njihov da kažem, program je fenomenalan i ova matrica je nešto što kompanije koriste, ali ona se ne primenjuje samo na kompanije, ona se primenjuje na svakodnevni život. Šta ona oslikava, šta nam ona pomaže? Kada hoćemo da postavimo prioritete, odnosno aktivnosti koje su nam prioritetne, mi moramo da znamo i da odvojimo šta nam je bitno, a šta nije bitno, šta nam je hitno da uradimo, a šta nije hitno. I možete zapaziti, imamo tu 4 neka kvadranta. Q1, ajmo prvo taj kvadrant. Tu su nam sve aktivnosti u toku dana koje su nam hitne i bitne. I one moraju da se urade. Znači tu nećemo imati, tu nemamo dileme. Znači one su se desile, da li je to poziv vašeg roditelja na koji se javite, hitni neki sastanak, kolokvijum koji je tad zacrtan. Znači sve je to nešto što nam je hitno i što mi moramo da završimo. I tu nema odlaganja. Ok, ali da bi te stvari smanjili u toku našeg dana, mi moramo da se fokusiramo na ovaj Q2 kvadrant. Zašto? Zato što je tu upravo ono što se tiče tih ciljeva. Znači, tu je nešto, to je naše vreme koje mi treba da posvetimo aktivnostima, kada mi planiramo našu budućnost. Kada gledamo šta može da se desi, pa onda preveniramo, radimo neke aktivnosti da bi to sprečili. Kada gradimo odnose sa ljudima, kada postavljamo ciljeve. Inače, zašto svi pričaju o toliko tim ciljevima? Evo, mogu da vam iznesem jedan podatak da je na Yale univerzitetu vršeno istraživanje generacije studenata i koliko njih, diplomci su bili u pitanju, koliko njih je na kraju studija znalo i tačno definisalo ciljeve, poslovne ciljeve, njihove u narednom periodu, znači koje će oni ostvariti posle studija. Zanimljiv podatak. Samo 3% studenata te generacije je jasno definisalo ciljeve, gde žele da bude, u kakvim kompanijama da rade, sve ono što smo sad mi prošli kod ovih ciljeva. 3% samo njih je to radilo, zapisalo te ciljeve. Znači, znalo tačno šta želi da radi posle studija. Kada su posle 10 godina ponovo izvršili istraživanje istih tih studenta, iste te generacije, podatak je bio da su tih 3% studenta bilo je uspešnije od svih ostalih 97%.
Tako da moja topla preporuka je sada, nema veze da li je neko od vas na prvoj godini, drugoj, može da definiše ciljeve za polaganje ispita, za davanje godine, za lakše i brže završavanje fakulteta, za možda još neko nadograđivanje u toku studija, a može i za rad, odnosno za zaposlenje nakon studija. Zapišite to i uradite to. To je nešto što je neophodno. To sam. Ja imam jedno pitanjce, pošto je očigledno i određivanje ciljeva jedna, da kažem, ne nauka, nego treba veština da se to uradi na pravi način. Da li imaš neki resurs koji bi sada studentima preporučila gde da pročitaju kako to pravilno da uradi? Pošto sad nemamo vremena da pričamo i na tu temu, ali recimo gde mogu da pogledaju kako to da urade na pravi način. Pa ovako, knjiga koja je meni mnogo pomogla jeste Ciljevi Brian Tracy. Upravo se tako zove. Znači, pročitajte, vraćat ćete se na poglavlja, ne kažete dva puta, ne kažete posle godinu dana, Ciljevi Brian Tracy. Jako lepo opisan. Super, hvala. Vezano sad za prethodni slajd gde smo pisali kako napraviti plan aktivnosti, eto to konkretno centar radi na svojim radionicama planiranje karijere, tako da zatražite od nas da organizujemo za vas tu radionicu i naučit ćemo vas. Bravo. Snežana, izvoli. Podijum je tvoj opet mikrofon. Bravo, nisam znala da imate to u okviru, znači topla preporuka, to je alat koji je jako koristan, tako da eto, obratite se centru. Q2, rekli smo, znači najviše vašeg vremena treba da bude posvećeno upravo tom kreativnom razmišljanju i proaktivnom radu kako i gde želite da budete u budućnosti. Zašto? Zato što ako budete dobro ovako ove aktivnosti isplanirali, ovo što vam bude posle hitno, bitno i tako dalje, odnosno ovaj Q1 kvadrat neće dolaziti u situacije krize, da vam je haos. Imamo Q3 kvadrant. Šta se tu dešava? To su sve aktivnosti koje imate u toku dana, a sigurno složit ćete se, imate aktivnosti kad vas zove neko ko vam nije bitan, pa sad i pričate sa njim. Pa ili neko ko je bitan, ali umesto 3 minuta razgovora provedete 33 minuta, a mogla da se završi za 3 minuta. Ili nepotrebni prekidi, tuđe neke obaveze. Znači, ono što je topla preporuka, uvek pomozite kolegi. Da li je to vaš kolega na studijama ili je kolega kasnije u radu. Prijatelj, nebitno je. Ali ukoliko u toku tog dana on zatraži od vas pomoć, njemu možda se pruži pomoć i sutradan, ali vi u toku tog dana morate da uradite nešto drugo, vi onda lepo zamolite, kažete hoću, ali sutra. Znači, rasporedite, nekada delegirajte neke vaše aktivnosti, rasteretite se da biste mogli da budete efektivni. Q4 kvadrant. Eto ga, onaj kvadrant gde ja mislim da najviše ljudi vode vremena, pa posle kažu otišlo mi vreme, ništa nisam radio i tako dalje. To je ono surfovanje internetom, gledanje televizija i to su ti naši kradljivci vremena, svi u toku dana čitamo vest na 5 portala, jednu istu vest i tako dalje. Ok, ovaj kvadrant. Zato što nekada bežimo, kad imamo pritisak, treba da položimo ispit. Haos je sve, ali ja ću malo da surfim internet, da se malo opustim, pa ću da se vratim na učenje. Ok, ali bude to pola sata. Mislim, znam da svi to tako pričaju, malo ljudi primenjuje. I ok, ja kad dođem, na primjer, s posla, ja volim seriju Štreberi. I ja pogledam jednu epizodu, ja se lepo relaksiram, popijem kafu koju volim da pijem i to je ok. Znači, ja sam u Q4 kvadrantu, ali sam obnovila neku svoju energiju i to ne smatram da je to pogrešno vreme. Ali ako ja sednem i dešava se nekad sednem i 5 epizoda pogledam, ili jedan serijal, onda ja posle toga, ovako kad ustanem, kažem, jao Žana, a ostalo nešto tamo što je hitno, ostalo što je bitno, odložilo se za sutradan, nagomilo se još nešto hitno, bitno od nekog drugog dana i tako dalje. Mi dođemo do onog stanja haosa i svi znate, čuli ste za sindrom burnouta. Burnout se dešava i studentima, dešava se i ljudima u poslovnom svetu i u privatnom, upravo zato što se ne radi pravilno i adekvatna organizacija vremena, takozvani taj time management, ali ja bih pre rekla organizacija vremena i postavljanje prioriteta. Znači, ok je, koristite
sve društvene mreže koje želite, gledajte televiziju, čitajte portale, sve je to okej, to je era takva danas i ne možemo bez toga, ali s obzirom da je naš mozak konstantno napadnut tehnologijom, novom tehnologijom, internet tehnologijom i tako dalje, mi moramo da se odbranimo na adekvatan način. Kako ćemo to da radimo? Zašto ćemo to da koristimo tako da nama pomogne, a ne da nam odmogne, da nas odvuče i da nam onako troši vreme besciljno, da bismo mi na kraju došli i rekli nisam uradio ono što je trebalo. Jer džaba ako vi uradite 10 stvari koje su vam nebitne u toku dana, ostavite onu jednu koja vam je bitna i niste ju uradili. Ili je ostavite za kraj dana kad nemate više energije jer ste se istrošili svuda ovako. Tako da sagledajte vaše aktivnosti, uzmite ovu ovakvu matricu, nacrtajte ove kvadrante i kažite šta meni danas najviše troši vremena. Pa vi nađite šta je ovde, šta je to što troši vremena. Da li je to možda ovo iz Q4? Nešto što je apsolutno nebitno za vas i za vašu budućnost. Stavite tu. Znači, poređajte stvari u toku dana koje radite, vaše aktivnosti, poređajte ih po kvadrantima. Najviše vremena, najviše aktivnosti treba da bude raspoređeno ovom Q2. Znači, da znate šta radite, da planirate, da radite stvari, da se edukujete, da možda Q2 je okej, građenje odnosa, da se odete na kafu sa prijateljem. I to je Q2. Znači, vi ste ugradili neki odnos. Nije samo sad uzmete i učite i to je sad mislim, sve je bitno da imate u životu. Ali poređajte i onda vidite šta vam krade vreme. Šta onda uradite? Onda se fokusirajte na stvari koje su, da kažem, iz ovog Q2 kvadranta gde vi sebe nadograđujete. A ove ostale stvari ne morate skroz eliminisati, ali ih smanjite da biste bili produktivni. Šta onda radimo? Onda pravimo plan aktivnosti. Ja plan aktivnosti, odnosno listu prioriteta i ređenje tih prioriteta, postavljanje prioriteta, radim na nedeljnom nivou. To je jako jednostavno. Znači, inače u životu sve stvari nekada mogu da se toliko iskomplikuju da se ljudi pogube kod različitih edukacija. Zapravo je sve jednostavno i sve mi to nosimo u glavi, samo treba da primenimo. Da budemo disciplinovani i da budemo fokusirani. Kao što i znamo ovde, nemoj da gubimo vreme 3 sata na Instagramu, nego ajde da budemo pola sata na Instagramu, ali lakše biti 3 sata na Instagramu nego biti pola sata na Instagramu, a 2,5 sata raditi na sebi. Rad na sebi se uvek isplati. Gubljenje vremena nas dovede do stanja haosa i do stanja demotivisanosti. Tako da biste znali kako najlakše da isplanirate vaše vreme i postavite prioritete, radite vrlo jednostavnu šemu. Evo je. Ja sam navela ovde neki moj nedeljni plan, na primjer za narednu nedelju. Vi možete kako god želite, ali opet tu je ova sveščica, jeli? Šta ja radim? Ja planiram ne nego što ona počne. I to mora tako da se radi. Mislim, može nešto i usput, ali ovako je lakše. Skuvam kafu, ja slušam, inače, Aretha Franklin na gramofonu, neko može zvučiti sad smešno. Volim moju bašticu na terasi i kad sam sama, odvojim nekih pola sata vikendom, da li je subota ili nedelja, sednem i ovako, ovo je sad u Excelu da biste vi videli, ali ja to nacrtam rukom, znači ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, subota i nedelja. I subota i nedelja, tada obnavljamo energiju. I šta radim? Svaki dan postavim prioritete, znači aktivnosti koje treba da završim taj dan. Zašto to radim pre nego što je nedelja počela? Ako kažem sebi i ne uzmem tu sveščicu i ne zapišem to i kažem, treba da uradim sledeće nedelje to i to, dođe sledeća nedelja, ja krenem, pola stvari zaboravim, odnesem me neke druge aktivnosti i ja ne uradim skoro ništa ili uradim vrlo malo. Ali na ovaj način ćete se disciplinovati i znati i fokusirati šta treba da radite. Znači, imate onaj cilj koji vam je tamo neki dugoročni cilj, ali imate sad i prioritete koje treba da radite na nedeljnom nivou da biste ostvarili ono što je krajnje ono što želite. Tako da, šta ja radim? Vidjet ćete sad ovde, odnosno vidite na prezentaciji da je radna nedelja meni uokvirena crvenim. Znači, to je moja nedelja na poslu, to je vaša nedelja na studijama, na fakultetu. Odvajamo poslovni od privatnog života.
znači vaš studentski, od onog privatnog koji vi kada dođete sa fakulteta. Ili neko od vas možda i radi. Tako da, postavim prioritete 1 do 3 maksimalno. Nemojte postavljati puno prioriteta u toku dana, kao ni puno ciljeva. Napravite optimalnu organizaciju. Znači, postavim po 1, eventualno 2 cilja velika koja ću ostvariti u toku dana. Pa ne znam, ponedjeljak imam management sastanak, utorak imam onboarding proces i sastanak sa nekom HR agencijom, u sredu plan regrutacije treba da radim, u četvrtak intervjuisanje kandidata, u petak obuku veštine komunikacije. To su prioriteti koje ja moram da završim u toku tog dana. Sve ostalo što radim, organizujem oko toga. Znači, ja znam šta mi je najbitnije, šta mi je bitno da taj dan završim. Sve ostalo, izveštaji, ugovori, šta god, sistematizacije, organizacije događaja i tako dalje, employer branding, sve ostalo što se radi u toku dana, jer u toku dana ćete uvek imati i gomilu drugih stvari koje ćete morati da handlujete, organizujete oko glavnog prioriteta koji postavite. Isto to važi i za privatni život. Znači, kada dođete, organizujte. Šta ćete da uradite, na primjer, u ponedeljak? Ja sam stavila, ne znam, nabavka hrane. Utorak, raspremanje terase. U sredu idem sa decom u bioskop. U četvrtak sređujem fotografije za oktobar mesec. U petak idem na kafu sa mojom najboljom drugaricom Ivanom. Subota i nedelja. Tu mi je šta? Hoću da vozim bicikl sa porodicom, da odem na izlet i da treniram. Zašto je ovo bitno? Baš sam pomenula Jeli, da sam ja pa 2016. sam ja dobila ovako neki input kako treba nešto raditi i meni je to zvučalo vrlo jednostavno. Rekla sam zašto bi to radila, to je vrlo jednostavno, međutim krenula sam to da radim. Ja sam gomilu stvari počela da završavam, a da nisam bila ni svesna toga. Tako da, šta je bitno? U toku svakog dana postavite po 1 prioritet do 3 maksimalno. I na poslovnom i na privatnom planu. Znači i za studije vaše i vezano za vaš privatni život. I time se rukovodite. A ono što možete isto zapaziti da vidite ovde da sam ja boldovala 1 cilj koji je poslovan, a 1 koji je privatan. Znači u toj nedelji sam od svih prioriteta koje sam imala da uradim, ja sam stavila onaj koji je najvažniji. Najvažnije na poslu mi je ipak te nedelje da uradim plan regrutacije, a najvažnije na privatnom planu mi je da opet da odem na taj izlet sa porodicom. Tako da možete i kod postavljanja prioriteta da date na važnosti nekom koji vam je zaista i najbitniji. I to je okej. Evo, znači ovo je nešto što, kažem, toplo preporučujem. Vrlo je jednostavno. Kad postavite onaj cilj, da postavite i vašu nedelju, kako šta treba da uradite i da napravite te prioritete. To je ono što radi. Garantujem da radi. Zašto smo stavili subotu i nedelju? Ne mora da bude baš subota i nedelja, ali s obzirom da sad svi slušamo, imamo puno ispita da položimo, imamo puno posla u kompanijama, kad dođemo kod kući imamo puno posla kod kuće, da li deca, ja imam i kuće, da li, mislim, sve kućne obaveze i tako dalje, tu su i prijatelji, pa hoćemo da se bavimo i sportom. Pošto danas primamo daleko više informacija nego što smo primali pre 100 godina, daleko više odluka moramo da donesemo u toku dana nego što je to moralo ranije. Znači, mi smo pod opsadom smo bukvalno, a naš organizam, odnosno biologija našeg organizma se nije promenila. Kako ostati dobar sam sa sobom i zdrav? Moramo da obnavljamo energiju. I zato je ovaj poslednji slajd moj i posvećen tome, zato što pored toga što svi želimo da budemo uspešni na svim onim poljima sa kojima sam vas upoznala u početku, mislim sam vas upoznala, vi znate da to postoji, a to je zdravlje naše, porodica naša, posao, prijateljstva. Znači mi hoćemo da se dajemo, da pružimo svoj maksimum, da budemo uspešni u tome. Mi moramo da obnavljamo našu energiju svaki dan.
I sigurna sam da vam svi od vaših roditelja pa i onako iskaču sve oni onako, ne znam, postovi na društvenim mrežama, radi ovo, pa motivacioni govornici koji to sve govore, ali zaista moramo da, i mi svi to vidimo i znamo, ali ne radimo. Velika većina to ne radi. Dolazi se do situacije burnouta, dolazi se do situacije demotivisanosti, preopterećenosti i tako dalje, ili nekad kažemo ne znamo kojim putem više da krenemo. Zato je potrebno da naš organizam uvek bude spreman da se odbrani od svih tih negativnih uticaja, od svih tih napada, da zna u kom pravcu ide i da sačuva sebe u svemu tome. Da bude, stavila sam be happy, da bude ispunjen, da bude zadovoljan. Moji neki saveti su i zaista mislim da ja ih se ne pridržavam uvek. Znači da se razumemo, sigurno se ne pridržavam uvek, ali se trudim i sve sam bolje u tome da više ovo ispunjavam. A to je san. Jako bitno. Izlazite, sad ste mladi, mislim i to je normalno da izlazite i treba. Tad se družite, to je okej. Ali trudite se, spavate 8 sati dnevno. Da vežbate. Ako idete na treninge, nastavite. Ako ne idete na treninge, svako može da izvoji 15 minuta dnevno, odnosno ujutru, da pokrene svoj organizam, da uradi vežbe, mogu da se nađu na internetu, bilo gde, tih 15 osnovnih vežba koje se rade za zdravo telo i zdrav duh. Ishrana. Hranite se zdravo. Znam da je lakše, brza hrana i tako dalje, ali kao što sam pomenula kroz ovu prezentaciju, vi prosto sad imate najviše vremena za sebe, hranite se zdravo i redovno. Stavila sam sedeti u tišini 30 minuta dnevno. Kafa, meditacija, muzika, šta ko voli. Možda je to od njih 30 minuta kada ćete isplanirati onu nedelju narednu. Znači možda je to tih 30 minuta sami sa sobom da se fokusirate na sebe isključivo i šta želite da radite sledeće nedelje. 30 minuta u šetnji, ali u prirodi, ne u tržnom centru. Znači u prirodi. Zašto? Zato što smo mi potekli iz prirode, mi smo živa bića, nama je priroda potrebna. Prosto priroda nam omogućava da ne samo dišemo punim plućima, nađite neki park u blizini, ne morate idete na Avalu, to je komplikovano sada, otiđite na Avalu ako možete, ali prosto nađite, uvek možemo da pronađemo nešto, kažem, nemojmo da se služimo izgovorima, nego da kažemo to je izazov za mene i ja ću ga rešiti. I onda ćete svaki put tu sam. Ne čujem. Sorry, kažem, u parku nema Black Friday-a. Dobro, ali ima veverica, ima lišća, ima... Šalim se, da. Nećemo da propustimo Black Friday, da se razumemo, to je ipak Black Friday, ali možemo da idemo u subotu u park. Pročitajte 10 strana knjige koju volimo. Zašto 10 strana? Svako može da pročita 10 strana, ne na telefonu, opet napominjem. Nisam protiv tehnologije, ali želim da je koristimo pametno. Kupite knjigu. Ne mora to da bude neka niti motivaciona. Ako je motivaciona, okej. Ne mora ni edukativna, ne, okej. Može da bude beletristika, šta vi volite. Znači, nadogradite se, pokrenite vašu kreativnost, pročitajte 10 stranica knjige dnevno. Prijatelji. Meni su jako bitni prijatelji u životu, uvek bili. Najbitnija mi je porodica. Najbitnija mi je porodica koju imam, ali prijatelji su mi jako bitni. Tako da posvetite se svojim prijateljima, budite sa njima, budite sa njima, družite se, razmenjujte ideje, energiju i tako dalje. Zašto sam stavila zapisati svoje misli pre spavanja? Nismo mudraci, jeli? Mudraci imaju te neke misli. Možda i nismo neki tamo koji pišemo knjige, te pametne i svašta nešto, ali jednostavno svi smo ljudi i sigurno imamo neke dobre misli koje će nam poslužiti nekad u životu kada se vratimo i pročitamo ih. Zapišite ih, opet može onu malu svest. I putovanja. Zašto sam stavila putovanja? Putujte. Ne mora to da bude, u skladu sa vašim platežnim, odnosno finansijskim mogućnostima. To ne mora da bude sada, ne znam, Majorka. To može da bude nešto na 45 minuta u Beogradu. Sedite na autobusu, otiđite. Napravite plan svog putovanja. Za vrlo mali budžet možete to sad da radite. Obiđite Srbiju. Kasnije obiđite svet. Sve prema mogućnostima, ali ništa ne fali ni da odete, ne znam, na Frušku goru i da provedete jedan dan šetajući šumom. Tako da putujte, to je nešto, to su doživljaji koji nas bukvalno večno bogate. Zašto na kraju ova rečenica? Zato što kao što ni ciljevi vam neće pasti s neba, kao što ni prioritete niko ne može da vam napiše nego vi sami. Niko ne može da zna šta su vaše vrednosti, niko ne može da zna šta vi želite, šta vas ispunjava bolje od vas samih. Tako isto i život.
život, kažu hoću da budem srećan. Ne možeš da kažeš da hoćeš da budeš srećan. Moraš da radiš na tome, da radiš stvari koje te usrećuju da bi bio srećan. Tako da taj srećan život, ispunjen život zapravo mi sami sebi moramo da stvorimo. I ja sam sigurna da možemo. Neko na jedan način, neko na drugi način, ali to je prosto, kažem, nećemo se služiti izgovorima, nego ćemo biti neko ko će da upravlja svojim životom. Eto, tako da to, nadam se da sam pokušala da prenesem, jer inače kada razgovaram sa ljudima, uvijek mi je drago da oni meni prenesu nešto iz svog ličnog iskustva. Ovo je sve neko moje lično iskustvo koje sam želela vama da prenesem, zato što znam da funkcioniše i znam da može da nadogradi i da razvije osobu ako krene ovako nekim, da primenjuje i ove alate i da razmišlja, da promeni mindset, znači da razmišlja u ovom nekom pravcu, da je zaista sve u našim rukama. Hvala Žana, ti si bukvalno uspela da odgovoriš skoro na sva pitanja koje su studenti postavili, bez da ih ja postavim, s tim da imam jedno koje bih voljela da eto, možda još poentiraš. Dakle, ono što se zaista dešava našim studentima jako često, to je da se negde, kako da se izbore sa gubitkom motivacije, kad je prioriteta u nekom trenutku više, ne mogu da ih stave ni u jedan drugi kvadrant osim u prvi i drugi. I negde da se u tom trenutku panike, da ne znaju od čega da krenu i onda na kraju izgube motivaciju uopšte da krenu, jer ne veruju da će da uspeju u tome. Da li ti imaš neki savjet vezano za povratak te motivacije? Evo ovako, motivacija može da pada, može da raste, ali opet kažem, to je sve do nas. Ja ću sad reći nešto što kako ja učim svoju decu. Ja njima kažem ovako, kad nešto pogreše, kada se obeshrabre, kada ne uspeju i tako dalje. Ja kažem, to je sasvim okej. To je sasvim okej. Zašto je okej? Zato što oni najuspešniji ljudi su 100 puta pali, demotivisali se, ali su se i podigli. Znači, i to je pravilo uspeha. Kada kažu on nikada nije pogrešio, pa on nikada nije ni pokušao ništa onda. Nemoguće je čovjek da ne pogreši, nemoguće da se ne snađe nekad. Ali je jako bitno da iz toga nauči, da izađe i jako je bitno da ne napravi istu grešku. Znači, ako smo došli u situaciju da imamo puno nekih situacija, ne možemo da hendlujemo, ne znamo gde smo, mi kažemo sebi, ok, stop. Nešto ne radimo kako treba. Ajmo iz početka. Šta sam ja sad uradio? Jesam ja postavio prevelik zadatak za sebe? Jesam postavio nemoguć zadatak za sebe? Ajde da se preispitam. Možda imam previsoko mišljenje o sebi, pa mislim da mogu to. Da budemo iskreni prema sebi. Jako je bitno biti iskren prema sebi. I kada postavimo stvar i vratimo se unazad, znači kažemo stop, mi nećemo da se demotivišemo, pogrešili smo, ne možemo ništa, ok, failovali smo. Legitimno. Fail. Što da ne. Ali, ajde da vidimo kako da izađemo iz toga. Ajde da vidimo kako to da rešimo. Znači, ne možemo sad da stanemo i kažemo ja sam sad demotivisan, ja nisam uspeo, ja sam se tu sad zbunio, pa šta? Prihvatimo to. To nije poraz. To je samo jedna situacija od milion koji će se dešavati u životu. Znači, tu je jako bitno da čovek nauči da iz te situacije ne izlazi slabiji, nego da izađe još jači. Zato što je situaciju koja je bila loša prevazišao. I onda kažemo sebi, gde sam pogrešio? Aha, postavio sam previše ciljeva. Pa da, zato sam došla u situaciju haosa i onda sam krenuo jedan da radi na pola, drugi da radim trećinu, treći na četvrtinu i nisam ništa uradio. Pogrešio sam, ajde prepolovit ću to. Pa kažem, sad imam novi korak vremena, šta je propalo? Ok, propao mi je ispit, možda 3 ispita, propala cijela godina, pa šta sad dešava se? Ja kao HR sam imala situacije gde su mi dolazili studenti koji su bili besprekorni, ali nekada nisu bili bolji od onih koji nisu bili besprekorni. I suprotno. Znači sve individualno. Ne znači ako padnete godinu da treba da napustite fakultet. Znači ako se to desi, onda kažete, ok, sad imam novi blok vremena da vidim da ispravim sve ovo. Smanjit ću broj ciljeva.
postavit ću neke koji su realni prema mojim mogućnostima. U ovom trenutku, možda ću za godinu dana da ostvarim ono što sad nisam mogao, jer ću biti bolji, edukovat ću se više i tako dalje, bit ću spremniji za ovo što sad nisam bio spreman. Tako da, nemojte nikada se da demotivišete. To je totalno pogrešno. Šta god uradili, koliko god pogrešili. Ali onda morate da naučite iz toga, da se vratite, vidite koje su vam greške bile, šta je bila prepreka i kako možete da se poboljšate da se to više ne desi. U poslovanju, šta mislite da se ne dešava kada dođe neko, nebitno da li je neko pripravnik ili neko senior sa 20 godina iskustva, da nikada ne napravi grešku? Napravi grešku. Zato što smo svi ljudi koji pravimo greške. Da li dolazi u stanje haosa, stanje demotivacije? Naravno da dolazi. Zbog različitih faktora, mi imamo različite spoljne faktore na koje ne možemo da utičemo. Ne možemo mi sad da utičemo ako sve, na primjer, na nekom projektu uradimo perfektno i onda dođe neki spoljni uticaj na koji ne možemo da utičemo i nama sve propadne. Ćemo da se demotivišemo? Nećemo. Nego ćemo kažemo, ok, znači postoje i spoljni faktori koje ću ja da uključim. Na primjer, spremao sam ispit, spremao sam 3 ispita, hteo sam da dam godinu, imao sam neki plan, ok, ali su došli spoljašnji faktori, ne znam, možda neka situacija u porodici, niste mogli da utičete, morali ste se posvetiti tome. Možda neka situacija u vezi, pa ste bili emotivno, niste bili spremni, ali nemojte tražiti izgovore. To ok, znači nećemo izgovore. Znači, svašta nešto može da se desi. I vi morate da hendlujete pored toga i neke spoljne utice. Možda finansijska situacija gde vi morate pored posla da radite, pored studija da radite i neke poslove da biste se izdržavali. Sve će to da vas nadogradi da budete bolji sutra. I ako ste failovali u nekoj oblasti, ok je, nećete zato što znate zašto ste to uradili. Tako da demotivacija, izvršite to, to je sve ovako u glavi. Razmišljajte, ok, neću da se demotivišem, samo ću sad da uzmem da zapnem još jače, da radim, da budem bolji, zato što ću biti bolji sebi, ne nekom drugom, sebi. Ako sam sebi dobar, dobar sam svim. Ovako, imamo još par pitanja, ako može jako kratko. Može? Kratak odgovor. Ok, dakle, sledeće, da li da govorimo sa drugima o svojim ciljevima i prioritetima ili o tome pametno govoriti sam sa sobom? Delite sa osobama od poverenja koji mogu da vam pomognu u ostvarenju vaših ciljeva. Ne morate ih deliti sada sa svima, ali je jako bitno podeliti. Zašto? Zato što tu isto postoji taj neki, da kažem, mentalni zakon, nije samo mentalni, nego taj univerzum koji radi na ostvarenju naših ciljeva. Mislim, ja nisam nikakva Baba Vanga, niti verujem u te neke stvari, ali nešto što zaista jeste, to je da kada mi izgovorimo cilj naglas, mi smo sami sebe obavezali da ćemo ga ostvariti. Ako pričamo samo sa sobom, najlakše je slagati sebe. Ja sad kažem, ja ću da ostvarim nešto i onda kad ne ostvarim, ok, slagao sam sebe, tu je to, ali ako kažem nekom svom prijatelju od poverenja ili kolegi, ja sam se već obavezao da taj cilj moram da ostvarim, jer neko već zna. On će kroz neki razlog mene to da pita, da me obaveže. Tako da moj savjet jeste da prvenstveno sa sobom to raščistite, da zacrtate, onda da kažete ljudima od poverenja, jer će to još više da vas tera da ostvarite taj cilj, ali ne morate ga baš rasplinjavati. Zašto? Zato što to je rasplinjavanje energije kada krenete da pričate 10 ljudi, pa vas svako pita kako si uradio, šta si uradio na tom polju, vi se tu već rasplinjavate. Znači osobama od poverenja i osobama koji vam mogu pomoći i podržati vas u ostvarenju tog cilja. Mislim, na primjer, navodim primjer da kažete nekom možda kolegi koji vam nije možda osoba poverenja, ali radi u nekoj kompaniji i kažete mu, ja imam za cilj da radim u sličnoj kompaniji ili imam za cilj možda kod tebe ako ima neka pozicija da se otvori, znači on može da vas ima u vidu, možda može da vam pomogne, nije vaš najbliži prijatelj, ali to je onda ok. Kako napraviti ravnotežu između pritiska na poslu i profesionalnih ciljeva i privatnog života, gde ciljevi možda nisu toliko strogi i obavezujući, pa ih je lakše zapostaviti? Upravo zato što nisu strogi i obavezujući, ne treba ih zapostaviti iz prostog razloga, zato što su nam oni sigurno bitniji od onih poslovnih. Kada se zapitate da li vam je nešto bitnije da ostvarite u privatnom životu ili na poslovnom planu, šta je vama bitnije? Nekada je posao sredstvo da obezbedite svoje porodici
odnosno da, sredstva da obezbedite sredstva za život. Tako da, hoću da kažem, nemojte ako je nešto lakše negde tamo odustati od nečega, da odustajete, a da mi to važnije. Pritisci uvek postoje. Znači, pritisci će uvek postojati. Pritisci postoje i na poslu i u privatnom životu. Zašto? Kako se nositi sa pritiscima, to ćete naučiti vremenom. Zato je jako bitan onaj deo obnove energije, kako da obnavljamo energiju, kako da svoj organizam naučimo da se brani od pritisaka koje imamo i na poslu i u privatnom životu. Neke pritiske ćemo da preuzmemo na sebe, odgovornost uvek moramo da snosimo, znači za sve naše postupke, za sve naše akcije, mi moramo da snosimo odgovornost, ne treba da prebacujemo na druge, ali to je nešto sa čim ćete morati da se suočavate. Znači nešto što ćete morati da prihvatite. Kao i stres, ne možemo da kažemo da postoji život bez stresa. To jednostavno ne, ali postoji način kako da hendlujemo taj stres. Znači da ojačamo naš organizam, naš um i da kažem, naš duh, da odgovorimo na pravi način na stres. Da se možda nerviramo samo zbog situacija koje su vredni tog nerviranja, jer imamo različite vrste stresova. Ali ono što kažem je jako bitno, balans između privatnog i poslovnog života mora da postoji. Kao što sam rekla, mi smo imamo uloge i u privatnom životu i u poslovnom životu. Ono što ja primenjujem, trebalo mi je vreme. Znači, trebalo mi je vreme, niko ne zna kako to da radi, još uvek se usavršavam kako da balansiram između privatnog i poslovnog života i kako da nešto što radim na poslu se ne afektuje, pogotovo ako su neke negativne stvari, neki negativni stresovi, da se ne afektuje na moju porodicu i kako ono što je u porodici da se ne afektuje na moj poslovni život. Postoje čak i neke vežbice tu, na primjer to kad krenete da radite, eto ja sam imala neku vežbu, mislim da kada krenem sa posla, kada upalim auto, kada onaj ključ upalim, ja kažem sad idem kući, znači ne idem ponovo na posao. I to je neka vežba koja ponavlja se, onako svaka vežba i svaka navika, vi ćete vidjeti, morat ćete promeniti neke vaše navike koje imate, koje su pogrešne, ali svaka nova navika koja je dobra mora se ponavlja minimum 20 puta da bi ona počela da nam postane onako nova navika. U svakom slučaju, sami sebe morate da isprogramirate, nažalost, da neke stvari znači da napravite tu razliku, ali to ne znači da u nekim situacijama kada je hitno, ja neću odneti posao kući, neću raditi za vikend, neću raditi do 12 sati uveče, ali ću se truditi da to minimiziram. Zašto? Zato što je meni porodica na prvom mestu. Znači vi morate sami da znate, nekom je posao na prvom mestu, to je isto legitimno, pa onda neće one stvari porodične da nosi. Znači preplitaće se, ceo život će se preplitati, ali sami nađite način šta će to biti da kod vas klikne kad vi izađete sa posla i kažete, sad posao ostavljam na poslu, sad se maksimalno posvećujem porodici. Ali ako posao iziskuje, ne znam, sad u ovom periodu da ja nekad odem i kući to radim, ok. Ako porodica iziskuje da ja nekad izađem s posla pa se posvetim nečemu što se iskrsle, uvek može da iskrsne. Ali balans mora da postoji jer drugačije čovjek ne može da funkcioniše. Pa odlično, ovako probili smo vreme, Hvala. no ostalo je, ako zaista si dala fenomenalne savete i uvide i bukvalno si odgovorila na sva pitanja koji su studenti postavili. Ovako, znači kao što sam isto ponela, ciljevi obavezno, Brian Tracy. Neću da zatrpam, zato što nikom ne treba pored njegovih knjiga da sad još dodatnu literaturu čita, ali uzmite 7 navika veoma uspešnih ljudi, Franklin Covey. Znači, jako dobra knjiga, ima jako dobre alate, kažem, i kompanija koja ih ovde zastupa u Srbiji su fenomenalne metode, oni rade po njihovom principu, znači 7 navika veoma uspešnih ljudi i ciljevi od Brian Tracy-a, znači su 2 knjige dovoljne, znači za neki start nakon fakulteta da studenti dobiju na jedno mesto, na ta 2 mesta nešto što mi je potrebno za dalje. Što se tiče gledanja, gledajte sve što vam prija. Gledajte sve što vam prija, ali ograničeno. Ali da, možda subotom i ponekad nedeljom. Znači ne radnim danima. Rekla je Snežana. Idite u bioskop možda. Tako je. Idite u pozorište. To su neke stvari koje su zaista hrane dušu, telo i tako. Hvala puno na svemu. Zaista evo i našim studentima se sve dopalo jako. Tako da ništa, od nas ide rezultati evaluacije, a dragim studentima se zahvaljujem na
učešću danas i verujem da ćemo se vidjeti uskoro na nekoj novoj Zoom kafici. Vidimo se. Hvala na pozivu. Da, prijetno. Vidimo se, zdravo.